Ćao drugari, dobrodošli u naš novi video. Evo, konačno posle toliko dana puta stigle smo u Monako. Naravno, bilo nam je jako lepo u putu. Da. Videli ste koje smo svetogradove obišli, ali možemo da kažemo da je sada sve to iza nas jer smo konačno stigli na mesto gde se igra utakmica. Tako je. Danas ćemo obići Monako gde ćemo vam pokazati ceo grad, a nakon toga idemo na konferenciju i naši igrači neće trenirati, ali će zato izaći na teren, tako da snimit ćemo i njih i možda baš neko od njih kaže kako se osjeća i da li su spremni za sutra. Tako je. Sada je 4 sata popodne, mi ćemo se truditi da sve to vreme do treninga iskoristimo i prošetamo se po Monaku, pokažemo vam grad i nakon toga idemo dalje obaveze. Morala sam da stavim naočare zato što je prejako sunce. Ne znam da li možete da vidite na kameri, ali ovde je prelepo. Molim te, Ana, snimim ceo pogled. Inače, jako je toplo. Ja sam malo pomešala vremensku prognozu pa sam obukla duge rukave, ali jako je toplo i nadam se da će tako biti i sutra na utakmici, s obzirom da je utakmica u 18.45, tako da nadam se da neće kao prošli put, pošto su mi rekli da je prošli put bilo lepo vreme i samo je pala kiša. Tako da nadam se da to ovaj put neće biti tako. Da ćemo baš odmah čim dođemo u grad naleteti na naše ljude. Iskreno nisam očekivala jer sam mislila da svi pristižu ili večeras ili sutra. Sutra, ali već sam se jedan dečak prepozna i vikao zvezda, tako da eto, odnosno malo popričala sa njima i čula eto, šta to njima i da kažu za sutrašnji meč, tako da jako mi je drago što već ima naših ljudi, a mi smo sada... Sa naše desne strane, vaše leve, nalazi se... Tviga, tu se inače svake godine održava žreb za Ligu šampiona. Mislim, sada nije toliko uređen, ali kada se to dešava, obično bude crveni tepih. Da, izgleda mnogo lepše. Možda sad ne možete ni da prepoznate jer je previše obično, ali ovo se bude previše sređeno. Tako je. Mnogo drugače. Tako da, eto, stigli smo na ovo mesto, idemo još malo da prošetamo i nakon toga idemo na konferenciju. Tako je, i samo još nešto da kažem, nadam se da ćemo ovo mesto posećivati još dosta puta, tačnije da ćemo igrati evropska takmičenja, tako da nije ovo sigurno jedini put da smo ovde. Tako je, malo smo se uplašile zbog vremena, jer autobus nam je kasnio, ali stigle smo tačno dva minuta pre. Tako je, dva minuta pre smo stigle, ne brinite, sve ćemo vam snimiti. Da. Igrači još uvek nisu stigli, tako da eto, izgleda će i oni kasniti, što nama ovaj put odgovara. Milice, kako ti se dopada teren? Pa iskreno nisam stigla da pogledam, odmah smo se uključile da vam se javimo, ali... Za sada? Okej, okay, mislim... Marakana je lepša. To svakako, ali... Tako da, sada ćemo snimiti ostatak, da. Tako je, čekamo igrače da izađu na teren, odmah nakon toga idemo i na konferenciju, a vi ostanite da vidite koji igrač će to pričati na konferenciji. Ipak smo
smo se vratili u salu za konferencije zato što igrača nije bilo. Oni će izgleda malkice kasniti, tako da prvo ćemo pogledati konferenciju, a nakon toga otići na trening. Drugari, to bi bilo to. Igrači su samo izašli na trener, Sale je malo pomagao našem fotografu i govorio mu kako to treba da slika ostale igrače. I ovdje smo odjavili vlog. Tako, Milica? Da, to bi bilo to za ovaj dan. Idemo da se spremamo za sutra i za utakmicu. Tako je, ostalo manje od 24 sata. Tako mislim je. Sutra kada se probudimo. Dan će nam proletiti. Da. Jovana i ja se sutra malkice razdvajamo. Jedno iznenađenje imamo za vas, tačnije vidjet ćete sutra ko je tako to došao sa nama u Monako i sigurno da ćete se svi iznenaditi. Ja idem sa tim iznenađenjem. A, Jovana... A ja idem na utakmicu Omladinaca da podržimo naše omladince jer oni igraju od 13 naravno, časova. Tako, naravno, kao i uvijek što ispratimo i prvi tim, a i njih. A to bi bilo to za večeras. Pratite nas. Ćao!